Ovo su najstrašniji sidovi koje Mojang ne želi da vidite. I počinjemo sa ovim sidom. Ovo je, ljudi, takozvani gličovani sid, to je zgličovani svet, na kome se navodno pojavljuju jako razne jezive stvari. Sada trenutno kod mene u svetu je sve apsolutno normalno, nema ničeg čudnog. Barem ja još nisam primetio. Ali na Redditu postoji post o ovom sidu i on glasi: u pomoć, ljudi, pronašao sam ovaj sid i nešto nije u redu. To dalje idem, to se svet više kvari. Imam osjećaj kao da me neko gleda. Da li je to istina? Ja pojma nemam. Ali zato smo mi tu da istražimo ovaj sid. Ići ćemo neko vreme samo pravo, pa ajde da naiđemo na neki vilidž, pošto su ljudi govorili da se u vilidžima stvaraju neka čudna stvorenja. Ljudi, evo, pronašli smo jedno selo i, kao što možete vidjeti, apsolutno je normalno. Malo je čudno zato što ovdje ima... Ho? Kao da sam vidio da se nešto teleportovalo, nemam pojma, učinilo mi se možda. Verovatno zato što je malo kasno pa mi se čine stvari. Čudno je zato što, pogledajte ovo, ovu lavu ovdje. Zašto je baš pored ove kuće? I zašto ovaj villager gleda u ovaj ćošak? Ovaj čovjek koji je pronašao ovaj sid je rekao da što dalje idemo, to će svet da se kvari više i ima da bude sve čudnije i čudnije. Tako da, ljudi, stavit ću nešto na W i malo ću da idem više. Pustit ću da moj karakter u Minecraftu samo ide pravo. Što dalje ide, to će svet više da se kvari i da postaje čudni. Tako da, ostavit ćemo ga. Pustit ćemo da ovaj moj karakter ide samo pravo. I na kraju videa ćemo da se vratimo ovdje da vidimo koliko se svet pokvario i da li se nešto čudno desilo. Tako da, ostanite do kraja kako ne biste propustili ovo. Sljedeći sid, ljudi, je Lunar Moon, lunarni mjesec. Ljudi su u ovom svetu prijavili da ih mjesec posmatra i da su imali osjećaj kao da ih mjesec gleda i prati svaki njihov korak. Ali to samo kada je bila noć, znači preko dana su sigurni, ali preko noći nisu. Tako da, ljudi, ajde da malo istražimo ovaj sid. Ajde da vidimo da li su sve te optužbe za ovaj sid stvarne ili samo lažne. Kako god, vidim ovdje neku pećinu koju nema ništa čudno. Trenutno nemam nikakav osjećaj kao da me neko gleda. Nemam nikakav osjećaj. Da li je moguće da se zombi stvori pre mraka? Da li je moguće? Zašto ovdje ide? Zašto svi idu ovdje ispod? Gle, koliko... Koliko ovdje životinja ima? Čekaj, zašto ovdje ima toliko životinja? Ladno se svi kriju ispod ovoga, ispod ove stene, kako ih možda mjesec ne bi gledao i posmatrao. Bukvalno, i krave sa svojim mladuncima su u pećinama. Molim? Kako god, ovaj mjesec, ovaj ukleti mjesec ili prokleti mjesec je iz igrice Legend of Zelda Majora's Mask. U toj igrici mjesec pada na zemlju i stvara veliki haos. Tako da, ljudi su prijavili da će on valjda se pojavi iznad nas i da će nam pravi haos, to jest pakao na zemlji. Ljudi, nešto čudno vidim ovdje, šta? Je ovo? Ovo je village, ali pogledajte zemlju, zašto je sva ovako samo obična zemlja, zašto nema nigde trave? Što su zablokirani? Zašto su sve kuće zablokirane, ljudi? Sve je zablokirano! Gledajte, nema uopšte trave ovdje, sem ovih kao malih delova trave, ali nema blokova trave. Šta se to desilo ovdje? Zašto su svi zablokirani također? Ova kuća nije zablokirana, idemo u nju da vidimo da li... postoji nešto. Ništa. Po ovom sidu, da bi prizvali taj mjesec također, moramo da napravimo kao neke male kulice koje će ovako da izgledaju. Znači ovako, ništa veliko, ovako je poprilično okej. Ovdje ćemo da stavimo nether brick i onda ćemo da zapalimo ovo. To je to. I ovo moramo da uradimo brzo pre nego što stigne mrak. Ako valjda stigne mrak, valjda neće to da uspe ili šta, nemam pojma. Zadnji, imamo 1, 2, 3, 4 i mjesec je normalan, ljudi. Mjesec je i dalje normalan. Zašto? Zašto je mjesec normalan? Zašto se nije pretvorio u ono stvorenje? Okej, verovatno ćemo morati da ostanemo malo budni. Znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 kule. To je to, okružili smo valjda celo selo. Ajde i ovdje da napravimo jednu.
I trebalo bi da je to to, valjda smo okružili celo selo, tako treba da se uradi. Po ovim ljudima koji su videli taj mesec, sad ne znam da li će da bude istina ili ne. Opa! Opa! Šta je ovo? Mislim, šta nije ovo? Gledajte, nestala je vatra. Okej. Opa, bato. Opa! Bato, šta? Mesec? Mesec je normalan. Okej, ovo i dalje gori. Prebačen sam u survival, ladno. Ladno sam prebačen u survival. O ne, evo, evo vam creeper, evo vam creeper. Prebačen sam u survival? O ne, čekaj, čekaj, brzo moramo da se sakrijemo. Okej, ovdje je normalna kuća. Villageru, ti spavaš? Ne, što spavaš u ovakvoj situaciji? Gde su mi one ku... Gledajte, kula je... Kula je... gotova, šta? Oh! Jel ste videli? Šta? Zašto sve gori? Ju, gledajte ono tamo. Lele, ljudi, evo ga. To je taj mesec. To je lunar mesec. O! Šta? Šta se dešava ovo sa Minecraftom? O ne, čuje se vatra. Ljudi, povratili smo se nekako. Nekako smo se povratili. Nije htjelo da se snima i gledajte šta se desilo sa svetom. O ne. Polako, sve postaje lava. Ne, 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 ne. Moramo da se sakrijemo. Ne! Onaj mesec je bukvalno bio previše blizu. Napravio je tolike vremenske nepogode da je voda postala lava. Respawn! Mesec? Gde je mesec? Sada je normalan. O, brate mili. U jednom Discordu je procurao jedan jako zanimljiv video i Sid. Znači, ovaj čovek je ušao u Desert Temple, pustinski temple. I pogledajte šta je uradio. Pogledao je dole, kopao ovaj ljubičasti blok i gle sad. Napravio je bukvalno loop. Upao je ponovo u Desert Temple. I ljudi, evo nas na tom jezivom Sidu i za nas je odmah taj Desert Temple. Možda nije isti taj isto mesto, ali je isti taj Sid, što bi trebalo da znači da će nešto čudno da se desi u ovom Desert Temple. Jel ovo naopaki krst ili običan krst? Gle ovo. O, već na samom početku, ljudi, šta je ovo, nekoliko krstova u pesku? Bukvalno, ovo je nenormalno jezivo. Gledajte, odmah na samom početku imamo nekoliko krstova na... u pesku. Čekaj bre. To odmah znači da ovaj Desert Temple nije kako treba i da je se nešto ukleto krije u njemu. A mi ćemo to danas da vidimo. Vidjet ćemo šta se to krije u njemu i šta se dešava ovdje. Gledajte koliko krstova. Kao prvo, prebacit ćemo se u survival. Gde si, svinjo? Uj, tamo je village. Treba nam Totem of Undying. Video sam da on to drži u svojoj ruci. Tako da... evo ga, taj Desert Temple, u survivalu smo i ajde, nećemo da kopamo odmah ispod, zato što ćemo da padnemo. Ajde prvo ovako da kopamo, da vidimo i... apsolutno se ništa nije desilo. Apsolutno je normalno sve. Jel da? Izgleda jeste. Imamo 64 ove terakote, to jest blue terakota, ovo je plava terakota. I ajde, nekoliko puta ćemo da pokušamo da polomimo i da vidimo da li će nešto da se desi drugačije. Pa da se ništa nije desilo drugačije. Posle 100 godina, ljudi, nema šanse ovo da se desi, apsolutno nema šanse. Možda da stanem ovde i da razbijem ovaj blok, jedino to mi pada na pamet, jer ovako izgleda da nema šanse ništa da se... da se desi! Šta se desilo? O ne! Ne, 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 zombi, ne, zombi. Znate šta? Peaceful. To je to. E, sada kad smo se nahilovali... u stvari, šta ja radim? Mogu, brate, game mod kreativ. Idemo gore da vidimo šta se... šta se to desilo? Molim, gde su ti templovi? Zar nije bilo iznad mene? Su bili iznad mene ovi templovi, šta? Šta se to desilo, ljudi? Gde su? Molim? Molim, gde su? Šta se ovde desilo, ljudi? Ja apsolutno i dalje nemam pojma. Propao sam kroz te templove i sada ih više nema. Game mod spectator. Gde su nestali? Čekaj, šta? Evo su ovi... mi smo kroz ovo upali. Game mod kreativ. Molim? Mi smo...
kroz ovo upali. Gle, sad apsolutno nema ničega sem jedne obične pećine. Apsolutno mi ništa nije jasno na ovom sidu. Ljudi, da li ste vi znali za ovaj sid? Da li ste ga nekad probali? Ako jeste, pišite mi dole u komentarima, a mi idemo na sljedeći sid. Ljudi, evo već jako, jako dugo putujemo i kao što možete vidite gde smo stigli. Ovo je onaj sid sa početka, što sam vam rekao da ćemo da stavimo na kraju videa i već možemo ovdje da vidimo da se stvarno ovaj ceo svet kida. Stvarno se deluje čudno i evo ga ovdje jedan krst. Pogledajte vi ovo. Gledajte vi ovo, kakav je ovo sid. Gle ovo. Šta je ovo? Neki napušteni vilič. Gle ovo kako je iseckano ovdje. Gle ovo. Gle ovo kako je iseckano, ljudi. Ovo je stvarno jako jeziv sid. Znači, što duže idete, što dalje idete od spona, to će sve više i više da bude uništeni svet. I gledajte ovo, krst na kraju. Apsolutno jezivo, apsolutno ludo i apsolutno čudno, ljudi. Tako da, ajde da vidimo gde smo mi to stigli, kakve anomalije možemo da pronađemo u ovom svetu, sem ovih krstova. Ovdje vidim jednu veliku pećinu koja je baš ogromna. A pogledajte vi šta sve ovdje ima, gledajte ovo, kakvi su ovo sponovi. To jest, kako je ovo napravljeno, gle ovo, gledajte kako se kida ceo svet, kako se stvara, kako je sve gore i gore što idete dalje. Ne, ovo je definitivno jedan od najjezivih sidova ikada koje sam ja ikada video. Sve je zgličovani, bukvalno. Znači, ja apsolutno ne znam šta da kažem za ovaj sid. Ako ste vi nekada probali ovaj sid, pišite mi dole u komentarima, jer ovo je nenormalno. Gledajte kako je čudna ova pećina. Kako je čudna. Brate mili, gledajte koliko je velika. Kuda ide? Ovde? Odakle mi je ovaj cvet? Evo ti cvete. Gle ovo. Kuda sam? Gledajte ovo, liči na zube. Kuda sam? Kao da sam u stomaku nekog čudovišta. Ćemo torči jer apsolutno ništa ne vidim. Gledajte koliko je velika ova pećina i iskreno previše jeziva. Ja da čekam samo da završim istraživanje ove pećine i da izađem iz ove pećine jer me jako, jako plaši. Gle koliko je duboka, jel ovo ide skroz do bedroka, gle ovo. Da, ovo je skroz bedrok, ljudi. Gle, ovo je skroz, mi smo na apsolutnom dnu. Okej, ljudi, onda ću ovdje. Šta? Jel ste vidjeli ovo? Ja gasim Minecraft. Ja gasim Minecraft. Vidite, nije LAN, ovo je, neko je bio ovdje. Hvala vam što ste pogledali, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav.